Evo tu smo. Počeli ste priču o biologu kojeg ste slušali i koji je razumeo evolucionističku teoriju kao hrišćanin i počeli ste o porodičnom stablu, ja mislim, da pričate. Da. Dobro, ti znaš da porodično stablo, dobro u porodičnoj terapiji se inače radi s tim porodičnim stablom i onda se gleda s jedne strane roditelja očevo poreklo, s druge od majke poreklo i onda babe, dede i tako dalje, ko je šta bio, ko je kako živeo. Onda u drugoj vrsti psihoterapije isto imamo taj porodični poredak gde se stavlja značajan akcenat na pretke i smatra se da ti preci utiču i na naše živote. I to je sada nešto ovako što je psihoterapijski i ovde blisko. Međutim, kada je u pitanju teorija nastanka čoveka, mi kroz nju isto predstavljamo sebe. Mi dakle pričamo o tome ko sam ja i kako mi predstavljamo sebe. I sada ako sam ja, ako me, moj koncept razumevanja života je u kontekstu evolucije i ta teorija evolucije kaže kako smo mi kao ljudi uopšte nastali, ja s jedne strane imam pravo da budem sada super ponosna jer ja sam čovek i moje poreklo kako god da jeste, ali mi smo prevazišli te prethodne Da. stadijume i sad smo mi dostigli neki vrhunac. Životinska vrsta koja upravlja svetom, koja je prevarila sve ostale. Dobro, znači u svakom slučaju čovek kao životinja. To je jedno kao neka, i sada u tom stablu, dakle, porekla čovečanstva, uvek se ide ka nekom prapočetku. Odakle smo mi počeli, šta je naš prapočetak? I sada ako je taj prapočetak neka ameba ili ne znam već kako se razvio život u kontekstu evolucije, to je druga priča, a druga priča ako je Bog stvorio čoveka po slici i prilici svojoj. I Da. sada je to ta slika, a da li sam ja Božje dete, Da. ili sam ja produkt prirode, nekog razvoja i tako nekih, znaš. Ali da li je to isto neka, je li to nije neka isto, kako bih rekao, latentna narcisoidnost? Živeti životom po slici i prilici Božjoj, a onda tom Bogu date sve one epitete kako se to u abrahamovskim religijama daje. Znači, ideja Boga nije baš tako definisana, na primer, na istoku u svim religijama i filozofskim konceptima, kako je to sa antropomorfizmima opisano u dobro, monoteističkim judaizam, religijama. da, u monoističkim religijama. Zar to nije, možda i to neki latentni narcis, neka E, latentna ajde da vidimo, narcisoidnost. da, je, možda jeste narcistički. Znači, jedno je ovako, teorijski koncepti koji postoje, takvi kakvi jesu, oni su nezavisni od nas. I sada time što ja biram da mi je lakše da verujem jednom od tih koncepata, hoćeš reći, ja time pokazujem da sam sklona ka tom narcističkom razmišljanju, jer biram maksimalno najbolji koncept. Na primer, koncept da je Bog stvorio ovaj svet, da sam ja dete Božije, da ja pred Bogom odgovaram za svoj život, da će meni biti suđeno na nebu i da, zahvaljujući tome što ja želim večno da živim, znači ja sam baš ovako predimenzionirana sa najvećim zahtevima i prema sebi i prema ovom svetu. I Da. očekujem da to sve bude po tom tvorcu maksimalno. Da, ali koji je vaš motiv zbog kojeg, mislim, sada ne moramo, kao vi i ja, znači, je li motiv da budete to, da, znači, to što je neko religiozan može biti uslovljeno različitim motivima. Znači, jedan od motiva, ja bih tu vrlo pažljivo, kada bih razgovarao sa vernikom, kada bi mi vernik došao sa tom pričom, na primjer na priču o stresu, ja bih vrlo bio fokusiran na rečenice na koji način on opisuje Boga, na koji način on doživljava svoj odnos sa Bogom i tako dalje. I iz toga bih pokušavao da razumem šta je to što je toj osobi važno. Znači, da li je to zaista osoba koja veruje u Boga onako u agape smislu, znači da voli ljude, a i Boga kojeg ne vidi bezrezervno, bez zadnje namere. Ne treba ništa da mi da, ja te i dalje volim. Uradio šta god hoćeš meni u mom životu, ja to ne mogu promenim, to je moja emocija prema tebi. Ili je to osoba, na primjer, koja traže zajednicu, koja je usamljena, nesretna, kojoj treba identifikacija jer nije raščistila sa bitnim stvarima. Jer vi kada odete u neku versku zajednicu gde vam, na primjer, potpuno ste
propali su vam svi životni namere i tako dalje, kad dojete u neku vjersku zajednicu, vas prvi put pozovu da se predstavite i aplaudiraju vam i vi dobijate kroz te ljude svoj identitet. Znači, ja ne kažem da vi morate pre se biti narcisoidni, samo pokušavam da razumem latentnu narcisoidnost u religiji koja čoveka definiše kao bogolikog nakon što je Bogu dala sve najlepše epitete koje se nečemu živom i neživom mogu prilepiti. E da, dobro. Znači sad možemo ovako da uzmemo koncept budizma i onih osam vrlina ka kojima treba da se teži i ka tome da čovjek ide ka tome da ovlada i svojim telom, emocijama, mislima, da meditira, da se fokusira, da se smiri, da znači sve ono što budizam kao religija pomaže čovjeku da postigne. Isto možemo reći da i to ide iz koncepta narcizma, da postigne nešto što trenutno nije, da ovlada. Dobro, ali je namjera u tome da olakša sebi život. Problem je borba koju svako od nas ima sa životom i problem je razumevanje sobstvenog mesta u svetu. Jer mi ako život očistimo od Boga, i to vam je sad Ernesto de Martino, i danas sam nekoliko stvari tako čitao pripremajući se za više tema o kojima smo danas razgovarali, ali Ernesto de Martino je definisao jednu stvar koju je kasnije i Daniel Fusaro, savremeni filozof, jako mlad, ne znam da li ima 40 godina, bio je uspešan i pre 30, profesor filozofije, koji su jako dobro definisali jedan problem posmatranje južnoitalijanskih ritualističkih praksi i sujeverja koje su se posle inkorporirala u hrišćanske tradicije i uopšte celo to zapadno hrišćanstvo drugačije gledalo na prethrišćanske kulture nego što se to radilo u islamskim i pravoslavnim kulturama, ali oni definišu zapravo potrebu tog rituala, pa onda u širem smislu i religije kao histeričnu potrebu čovjeka da pobjegne od smrti, da da smisao, da da smisao u životu. Ja bih, kad ste rekli šta je zajedničko svim religijama na početku prethodnog razgovora, ja bih rekao da zapravo traženje smisla je ono što je zajedničko svim religijama. Znači, i hrišćanstvo kao monoteistička religija kroz objašnjavanje toga da posle smrti nastaje večni život ili, ako ga tumačimo po onom autentičnom bizantijskom teološkom konceptu, mi umiramo pa ćemo sa vaskrsenjem Hristovim tek onda vaskrsnuti i to je tajna i tako dalje kako će se sve to dogoditi. Dakle, ono daje život, daje nadu, ono je proživotno u onom eshatološkom smislu, a budizam je proživotan u ovozemaljskom smislu. Mi se ne bavimo time, imali, mislim, kad kažem mi, ljudi, polazit ću od pretpostavke da sad uzimamo taj koncept. Dakle, ne bavimo se time šta će biti posle ovoga kada umremo, da li će neko doći vaskrsnuti pa i nas opet vaskrsnuti ili reinkarnirati ako uzimamo onako naturalistički tu hinduističku ideju reinkarnacije. Već živimo tako da ovaj život bude taj eshatološki život, pa koliko traje. Najbolje što mogu, najvrlinskije što mogu. A da li je i to latentna narcisoidnost? Pa vjerovatno da kod nekih ljudi jeste, možda jeste kod nekih ljudi. Dobro, vidiš, ima zdrav narcizam. Nije, a svi smo mi malo narcisoidni. Pa, čekajte, u tom smislu ima zdrav i patološki. Da. Kao što da. I ovo laganje, ima patološko laganje i... A ima i zdravo. Dobro, što ste... Dobro. Ima i zdravo kada je malo. Tako da, to je ono kada ljudi kažu, ne, nisam ja to mislio. to je zdravo laganje, da se izvuče. Dobro, šalim se. To je pitanje opet šta je istina, šta je laž i da li je suprotnost laži istina ili neistina. I u ovo naše postmoderno vreme koncept istine je poljuljan. Da li postoji jedna istina? I sada, na primjer, monoteističke religije kao objavljene religije, one predstavljaju istinu objavljenu. I ti ne možeš tu, ako je to objava od Boga, iako Boga ima, iako je to zapisano i stoji ne samo 2000, nego 3500 godina, onda je to koncept za koji je tebi i meni polazište istine. I sada tu opet ima ono bukvalno i alegorijsko tumačenje.
I uglavnom ovi ljudi koji se drže za istinu, oni i bukvalno tumače sve ono što je bukvalno i napisano, a ono što piše da je simbol ili već kad vidiš da piše u simbolima, onda ga tumačiš opet po tome kako je taj simbol tu rastumačen u kontekstu. Da. Znači, pa to je ono protestantsko da Biblija tumači sama sebe. I onda ti to bude istina. I na početku si ti kazao da suprotno od toga bi bila laž u teorijskom smislu. Da. I uvek se odmeravamo u odnosu na nešto. Ali sad kad smo mi pričali ovim samopredstavljanjem, tu je istina u odnosu na samoga sebe. Znači, bez obzira da li je to, kada ja to priznam, da li to mene osuđuje ili ne, ali to je realno predstavljanje sebe. Ne lažno predstavljanje, nego realno predstavljanje. I onda tu imamo tu subjektivnu istinu. Da. I ako sam ja ubeđena u tu moju subjektivnu istinu i ja znam bolje sebe nego što ti mene poznaješ, verovatno, onda je to ja u odnosu na sebe. Kao, na primjer, mi u psihologiji imaš ono razvoj, da mi rastemo i razvijamo se u odnosu na sebe i da danas znam više nego što sam znala juče i razvila sposobnosti, danas mogu više nego što sam juče i to je to napredujem, do koje mere mogu da napredujem i onda dođe plato, kao što smo kazali u jeziku, dođeš do nekog nivoa pa onda probiješ to pa ideš još malo, još malo. Znači, to je ja u odnosu na sebe, ali ne u odnosu na drugog, možda drugi brže trči ili sporije i to je već druga priča. I to vam možda nije ni važno da postignete Pa nešto drugo. Da. da. To kad je drugi u pitanju, onda je to druga relacija. Znači, sad smo mi danas bili fokusirani na samoga sebe, a kada su drugi tu, taj drugi, da li mi je pakao ili mi je raj, to je sad pitanje. A i pitanje Boga. Bog, pa onda svemir, kosmos, život. To je treća priča i ona isto ima zdravu priču i nezdravu priču. I sad si ti postavio pitanje da li je zdravo, ajde da izbacimo koncept narcizma, pošto to nismo rasvetlili, nego da li je zdrava priča imati Boga u predstavi porekla ili je nezdrava priča. Eto to, na primjer, možemo videti da li ljudi koji veruju da je Bog stvoritelj i da oni imaju Oca nebeskog kao što imaju Oca zemaljskog, da li je to prirodno ili je neprirodno. Ne, pa prirodno jeste. Da, da, prirodno. E sada što budistički koncept se samo bazira sada ovde, tu, sada i ovde, i znači istočnjačke religije imaju to, daj mi sada da bude eskatologija sada i ovde. Da Znači, se živi puni život. to Da, nije to nije. nezdravo, ali samo što ovo što kažeš prevladavanje smrti ima duži pogled, kao iza horizonta. Gledam iza horizonta posle smrti, ali ne Da. negiram. Znači, greška hrišćanstva je bila negacija sada i ovde u odnosu na ono tamo i nekad. A Da. zdrave su kad su obe priče, i sada i tamo. Znači, to je kao samo nastavak. Pređeš jedan Da. most pa ideš dalje. Ali što je zdravo i nezdravo? Sada ste me asocirali na jednu drugu stvar i to je nešto što možemo da analiziramo opet i kroz jezik nekoga ko priča i kroz kontekst i kroz razumevanje teksta, ako je tekst u pitanju. Sasvim ste me ad hoc kroz kao flashback vratili u stvari u jednu epizodu sa fakulteta, još sa osnovnih studija, negde na prvoj godini. Mi smo imali, i to je vezano za vašu knjigu, Mentalno zdravlje vernika. Da. Mi smo imali jednog kolegu, učenika, studenta, koji je bio nešto stariji od naše generacije, znači kasnije je upisao bogoslovski fakultet, odnosno na neke druge ranije, i on je imao neku psihijatrijsku dijagnozu. Nije mu to pisalo na čelu, ali se posle to ispostavilo, i tako je imao jednu epizodu ispad na nekom, ljudi to nisu shvatali, šalili su se pošto išao tako po amfiteatrima i po hodnicima i govorio ljudima ja ću ti suditi, ja sam Boži sin i tako dalje. I sada da li je to derealizacija? Znači, po hrišćanskoj ideologiji, po hrišćanskoj religiji, svi su po slici i prilici Boga.
i svi su Božji sinovi, i svi su kao Bog, i svi su tako bogoliki. To je jedan termin hrišćanski. I on je kao bogoliki čovjek išao po fakultetu, sad ovo izgleda kao karikiranje, ali zaista je primjer derealizacije i ljudima govorio kako će im on suditi. I meni je to bilo u to vrijeme zaista smešno, a još sam bio vernik. I svima je bilo smešno i bila je jedna incidentna situacija u amfiteatru gde su se svi tako smejali i on je ustao onako besno i stao ispred svih i rekao ja ću vam suditi i počeo da psuje. I to je interesantno kako su u stvari vulgarno-opisni jezik, mentalni poremećaj i zdravlje, i izraz emocije, antropološka značenja i tako dalje, to je druga priča. Ali to je bila jedna baš incidentna situacija koju ja pamtim kao da je sada, kao da nije bila pre 16-17 godina. I vrlo brzo je on bio isključen sa fakulteta i udaljen na adekvatno leđe, jer to je bio ispad zapravo. E sada, njemu je Bog otac i recimo Bog je otac i vama i ne znam kome sve, ali očito sa njim nešto nije dobro. Ovako, na nivou mentalnog zdravlje nije dobro. To je ceo kontekst. Ne mogu ja sada da kažem, znate šta, ja bih želeo da se uselim u vašu kuću, oslobodite mi je do nedelje, imam javljenje, ja sam Boži sin. E, da, Znate, to razlikovati proroka od proroka. je. Vidiš, čim je psovao, već nije prorok od Boga. Ali je pitanje šta je njega jadnog navelo da on sebe brani na taj način. Verovatno je bio ugrožen od drugih, vidiš koliko je i taj smeh drugih Da. je njega još provocirao. Verovatno atmosfera nije bila onako hrišćanska. Pa nije, zato što je on imao ispade prema studentkinjama. Da ne Dobro. govorimo o kojoj vrsti ispada je imao prema određenim studentkinjama, a i prema studentima i to je onda kod nekoga izazvalo neku reakciju koja je na kraju se pretvorila u tu jednu incidentnu situaciju na pred jedno predavanje nekog ponedjeljka ili utorka uveče u amfiteatru. Da, to je kontekst i u tom cijelom kontekstu on je bio uveren da će on da sudi svim zlim ljudima koji mu, ne znam, rade ove stvari, one stvari i tako dalje. I to je derealizacija jer on neće suditi, neće on suditi nikome. Da, ne znamo, vidjet ćemo šta će biti. Šta misliš Da. jednog dana? Stvarno se on pojavi tamo negde u onom drugom Sada svetu relativizujete svoja uverenja. kao žrtva. Ne, stvarno ima, piše negde u Bibliji, to mogu da pronađem, ta rečenica, možda je on to lično shvatio, da će pravednici suditi i učestvovati u Da. suđenju. Znači, mi još u teološkim razgovorima nismo imali koncept suda, ali Govorite. i kod muslimana i kod nas i u hrišćanstvu i judaizmu koncept suda postoji. I to vidiš sada, ne samo suđenje ljudima, nego i suđenje Bogu. Ko je Boga optužio da nije pravedan, da je pristrasan i tako dalje ili prezahtevan? Znači, na taj sud nebeski ne ide samo čovek pojedinačno, nego i Da. sam Bog. I sada po čemu će se suditi i ko će u tome učestvovati? To je posebna priča što se tiče religijskog konteksta, Da. ali što se tiče ovozemaljskog i psihičkog stanja tog studenta, religijska patologija je najteža i najteže je praviti razliku šta je tu patologija, psihopatologija, a šta je zdrav čovek, vernik koji je u proročkom duhu opomenuo nekoga da će mu suditi i tako dalje. Znači, to je ono smo pričali neki put o prorocima i o Da. vizijama i halucinacijama. Da, to smo prošli put govorili, Da. ali znate da kada smo već kod tog diskursa, teološki ili crkveni diskurs i religijski diskurs i svetovni, postoji u našem jeziku jedan termin koji je specifično teološki pravoslavni i mislim da je vezan za, da je i slovensko područje, znači moguće da je vezan za crkveno-slovenski ili ruski, jurodivost. Jurodivost je lud, to se tako prevodi, lud Hrista radi. Opet jedna tako arhaična pravoslavna konstrukcija.
I to su primjeri, posebno ti radikalni primjeri tih ruskih mistika i asketa, kakav je bio Jovan Kronštadtski, Ksenija Petrovgradska i tako dalje, ljudi tako koji su na minus 30 hodali bez sandala, poluobnaženi maltene po gradu. Jovan Kronštadtski koji je živeo kao monah sa svojom ženom i ona je bila jako nesrećna i isfrustrirana. Ali on je, kako bih rekao, svetitelj i jurodiv za Hrista. On je eto i svoju ženu pustio da se muči, da bude u braku, a kao da nije, ali on je to da Hrista radi. E sada, ko je tu lud, a ko je, šta je prirodno, šta je neprirodno, šta je patologija, to je sada gomila tema. I šta je patologija, različite religijske tradicije i različite stvari tolerišu na ovakav ili na onakav način. Mi znamo da u budističkim hramovima i u istočničkim hramovima to postoji u asketizmu, u isihatskog tipa. Tišina je veoma vredna, veoma vredna, vredno postignuće, tišina i oćutati, ne govoriti ni sa kim ništa. Postoje mnogi zen hramovi u kojima ljudi tako provode neko vreme i ti monasi stalno ćute. I sada ako je nešto urgentno i vi nekoga pitate i nekome se obratite, posekao sam prstom, svi ćute, niko ne reaguje, ne zove nikoga i tako dalje. Sada, da li je to normalno, da li je to, odnosno normalno jeste, nego da li je zdravo, da li je to zdrava reakcija. Tako da, religija je Evo tu psihologija, mistika. da, psihologija ne pravi razliku između religije i zdravlja, nego jednostavno bi to sve pripadalo onoj grupi psihopatoloških pojava. Ali kada uzmeš u kontekstu religijskog učenja i neke prakse religijske u okviru obreda koji ima svoj smisao i čoveka koji je u tom Upravo kontekst, da. hijerarhijskom kontekstu gde on daje prioritet ćutanju i zavetu koji je trenutno dao u odnosu na čoveka koji tu ima neku potrebu i traži, on ne želi da napusti svoj svet tišine da bi pomogao nekom drugom. E sada, kako bi, nije u svakoj religijskoj tradiciji ista priča, na primer Hristos bi dao prioritet drugom čoveku u odnosu na zakon i pravilo. I bila bi zdrava priča ako ti je upala životinja u neku jamu, a dan je subotnik kad ne smeš da radiš, ljudski je da ti nju izvadiš i da pomogneš da spasi život, a formalno, legalistički, Da. zakonski je da ti ispoštuješ zakon. Znači, Subotu, da. ovde je u tome, on je u fazi legalističkoj u kojoj poštuje zakon, a ne čoveka. I u tome je razlika. Znači, imamo mi, zato se i Hristos stalno sa farisejima sukobljavao, jer su oni poštovali slovo zakona, a ne čoveka kao biće i život kao pojavu. Znači, nisu bili proživotni, nego prolegal-zakonski. Ali vidite, da li je sad ovo psihopatologija i suicidalnost, mučeništvo u prvim vekovima hrišćanstva. I sada bilo je jako mnogo mučenika i I mi samo znamo, mučenje, i mučenje drugih, i mučenje samoga sebe. Imaš dve vrste da, mučenja. ne mislim na mučeništvo koje se dešavalo po koloseumima, u Koloseumu i po amfiteatrima i tako dalje. Aha, Jer bacanje prvo, hrišćana pred divlje tako je, zveri. tako je. Evo sad i vi kao iz Biblije citirate divlje zveri, ja sam pred životinje, nego divlje zveri. To je sada taj diskurs. E sada, da li je to sad psihopatologija? Pa nije Ako isto baciti kaže... ga među jagance i ovce ili baciti ga pred lavove. Mislim, David Dobro. je bio... Dobro, jeste, to je argument, to je tačno. Da li je sada Origen, postoji u Origenovoj priči, on je izopšten, odnosno nije ekskomuniciran, ali nije prosto priznati, jeste otac crkve, ali nije sveti otac. Mislim da je na nekom od sabora odlučeno da se njegova dela ne obje, da se njegova dela odbace, ali ne on, ili obratno, nisam sada siguran, ali to je jedan od najvećih erudita ikada kojeg je pravoslavlje i hrišćanstvo iznedrilo, Origen i Augustin Aurelius od ovih zapadnih. To su znači dva stuba, filozofska i teološka.
E, on je čovjek kojem je u biografiji ostalo da je on toliko voleo Hrista i verovao u to da je on želao da strada za Hrista i njemu je njegova majka sklanjala odeću da ne bi mogao da izađe, da tamo ispovedi pred ne znam kime, da on veruje u Hrista i da završi pred zverima, sa zverima. Da li je to latentna suicidalnost? Da, znači ima ljudi koji preteruju, eto to je reč o preterivanju, u tome da on sam hoće da ide, da se žrtvuje i da bude mučenik. To je jedno. Drugo je kad Bog dozvoli nekoga pozove na to mučeništvo. Znači drugo je, ja mislim da je nezdravo sam sebe gurati u bilo šta, ako nije za to pozvan. Jer drugo je, Bog je uvek pozivao ljude, proroke na neki zadatak. I različiti su bili, ali on nije ih pozivao na smrt, nego ih pozivao na zadatak i na život. Naprimer, car Saul, on se ubio sam. Zašto? Jer je radio razne stvari naopako i na kraju onda se ubio. Pa Juda isto, ali to nije, on nije bio na Božjem putu kad je to uradio. Prema tome, suicidalnost na bilo koji način nije na Božjem putu, kao i narkomanija, kao i to da neko Nije. ima halucinogene droge da bi dobio neko ekstrasenzorno iskustvo. I to nije, Da. da će onda videti možda bilo kog sveca ili samog Boga i anđele, ali to je veštački iznuđeno, a ne potrebno. Iz vaših krajeva, kad smo već kod iznuđivanja, a onda možda da vidimo one rečenice iz one knjige što ste podvukli, ima jedan manastir, onako je lep, sa crveni, pa onako ima žute. Podsjetite me, tu se negde nalazi oko Kruševca i bio sam tamo 2-3 puta. Ili je I tamo pitanja se... upare ili ljubostinja? Ljubostinja. Ne, nije Ljubostinja. Ljubostinja, možda i Ljubostinja. Znači, tamo se Bogorodica javlja, kažu, javlja se ne znam na koji dan, kada je jedan od tih pravoslavnih bogorodičnih praznika. Ja sam slušao jednog sveštenika kojem je to bilo smešno. Neki su vernici se skupili, naravno, bilo je to hodočešće. Mislim da je Ljubostinja, ali moram da... Da, Ja ne znam, Ljubostinja. nisam čula za Moram da to, proverim. nisam. I javlja se Bogorodica, onda je ona pričao epizodu kako je neka žena ga našla, pošto on sveštenik u mantiji, bi je pitala ga, pa gde je? Gde je? Gledala je okolo, naokolo, čekala da joj se javi. To me podsjetilo na ovu priču. Ali to je opet tumačenje reči, javlja se, ne znam, na taj praznik. Šta znači javiti se u religijskom Bogata i sa diskursu? Gospom u Međugorju. Da. To su opet velike priče i posebne priče za sebe, kako to tumači, ko i kome se javlja i zašto to su. Jeste, ali vi javljanje možete da tumačite, to je opet stvar religijskog diskursa i hermeneutike. Dobre stvari koje vam se događaju u životu možete tumačiti kao Božije. To je ono što čemu smo govorili prošli put. Mi kroz tu abstrakciju utiskujemo značenje događajima oko nas. I oni su i dalje realni kao takvi kakvi jesu, ali i mi im kroz tumačenje utiskujemo značenje. Da. I pitanje vere. Ko u šta Da. veruje? Da li neko može nešto da veruje ili ne? I da li nekome treba, da li se neko uveri kada mu se tako nešto desi? Pa onda više Da. ne sumnja. To je pitanje doživljaja, doživljaja Da. religijskog iskustva. I to je individualno i sada ljudi koji ne veruju, oni se mogu smejati nekim kao Da. ovom mladiću koji je studirao bogosloviju. Kada su mu se drugari smejali, a za njega je to bilo neko njegovo iskustvo ili ko zna šta. Znači, s jedne strane može biti patologija, a s druge strane može biti stvarno Božje, neki Božji poziv i neko saznanje. Ali u svakom slučaju i jednog i drugog su smeste na psihijatriju. U sadašnje vreme, a nekad su išli u manastire. Ali Da. Da, što se tiče zapadu je patologije, imaš na primjer cara Saula koji je imao manično-depresivnu psihozu i car David dok još nije bio car, on je njemu svirao i to je bila vrsta muzikoterapije gde se on smirivao. Dakle, postojala je i u Bibliji je lepo objašnjena svaka patologija.
Pa interesantno je to kako ste djecu. povezali svi, kako se povezuje u stvari i kako se iz tog tumačenja teksta može u stvari doći do praktično dešifrovanja neke dijagnoze. Da. Dobro, te dijagnoze na temelju, evo mi kažemo temelju rečenica, na temelju reči, a kad uzmeš ti proroke i njihove izjave, na primjer kad bismo to gledali, šta je ko od proroka kazao, kakve rečenice imao i da li je on te rečenice sam izmislio iz svoje psihopatologije ili mu je stvarno Bog se javio, to je Da, ja znam da je jedan naš neinteresantno. psiholog ili psihijatar, ne mogu da se setim, Peter nešto, jednom održao jedno jako dobro predavanje, još dok sam bio student Možda Peter Behn. nije Bokun, da, on je bio divan profesor, njega znam samo sa televizije, a ovaj, mislim, je Vremović ili tako nešto. I on je jednom držao predavanje psihopatologija u verskom životu, kod vernika, i upravo se to upravo je neka od svojih teza izneo na analiziranju rečenica jednog od tih velikih kapadokijskih otaca koji sebe pred kraj života razočaran prijateljstvom sa drugim velikim kapadokijskim ocem koji mu je bio dugogodišnji prijatelj naziva razvaljenim grobom ili tako nešto. Hoću da kažem, i mislim da smo i o tome jednom razgovarali ovako privatno, ali nije samo izvući te rečenice, već razumeti kontekst. Kada je taj čovjek to napisao, u kojim godinama, posle kojih životnih epizoda je te stvari napisao i možda je na neki način zaista i zapao, možemo da kažemo da je to malodušnost, taština ili da mu damo dijagnozu, mada to Pa tu treba imaš psiholozi da proroka rade. Iliju. Da. I on je bio u situaciji posle svih onih pobeda sa Jezaveljom i progonstvima, Da. kada je došao konačno i kazao: Gospode, nisam ništa bolji od svojih otaca i neće više da živi. A onda živ otišao na nebo. Jedan veliki prorok koji nije ni smrti okusio, iako je želeo u tom trenutku velike borbe. Kada je došao, pa car ukazao neće biti kiše 3 godine. Da. I posle kada je došao, pokazao evo sprema se velika kiša i onda je došla ta kiša koja je kada je prineo žrtvu, pa onda one sve proroke, to je magijske vrače i gatare na kom se to carstvo temeljilo, a on sam Da. bio protiv svih. I kako se on izborio da Bog zapali njegovu žrtvu, a ne onih drugih koji su Da. mogli da izmanipulišu, naravno. I kada je sve to izvojevao, onda je pao u depresiju. Jako, jako. I posle velikih, inače to se događa, posle velikih uspeha u životu, čovek padne u depresiju. Evo, na primer, Đoković, koliko je ta pobeda za njega značila i koliko je posle suze, koliko je emotivno pokazao Doživljavam, samoga da. sebe i pred svom publikom. Znači, treba to izdržati. Treba izdržati i svoju veličinu i svoju pobedu. Njega nisam pratio. Pratio sam Federerovo plakanje kada se penzionisao. To je bilo interesantno, Ne, pa je pa onda počeo to da je se... kada se penzo, kada je već, to Pa nije ima neka dva posle, ovo je meseca. posle pobede, znači pobednik si i moćan si i ti tad plačeš što ti je ono Da. duša traži oduška. Da. Ne, i ovaj je bio pobedio taj meč i to mu je bio poslednji meč u karijeri i onda je nastupila drama i onda su naravno novinari ga pitali i onda je onda i njegova supruga se uključila i rekla vidite da mu nije dobro, prestanite sa ovim jer on se jako emotivno potresao i tako dalje. Da, i ima tih situacija kada takvi ljudi na kraju svega. Opet je na kraju mali dečak nežni i osetljivi. Ili svaki Da. čovjek je tako nežno i osetljivo biće, kako god sebe predstavljao velikim, dođu trenuci slabosti, što znači da Da. je normalno i prirodno. Pa jeste, kultura je takva i uslovi u kojima živimo su takvi da to nije dobro pokazati. Da, zbog Ali tog to je možda odbacivanja.
Možda je to čak i najveća laž koju svima nama u prirodi to da budemo i ranjivi i tako dalje, ali naprosto to nije dozvoljeno, a onda se i kulture tu razlikuju. Neke kulture su tolerantnije prema slabosti i ranjivosti, a neke to baš ne tolerišu. Da, mi smo Vidite, sad pričali kako je veliki onaj koji to može da podnese. Može da da. podnese da bude ranjiv i da to pokaže da se ne krije. Jer imaš onaj film Plakaću sutra. To one devojčice koje je mama zabranila da danas plače jer ide na audiciju da bude velika glumica i onda je ona celi život imala taj plakaću sutra i postala alkoholičar i tako dalje. Znači, emocija sada je ovde veliki, je mogu sada pokazati i ne, a veliki su i oni koji prihvate takvog kada mu je teško. Vi Da. jaki nosite slabosti slabih, to je poruka Evanđelja. Da. Eto, tako, Nemanja, hvala ti. Kao i uvijek, ispričali smo se o svemu i svačemu, ali vi ste poveli lepo i sledeći put ćete vi takođe povesti lepo, pa ćemo videti onda gde će nas teme voditi. I uvijek mi tako malo naglasite unapred u kom pravcu želite da povedete, jer da, nekada tako pročitam neke stvari koje sam čitao nekada ili pisao i zapitam se kad sam ja ovo pisao, kad sam ja ovo znao, kao da, kao potpuna ono crna rupa, kao da nikada to nisam video niti čuo. Možda sam neke stvari zaboravio nakon tog pada sa motora, znam da sam neke stvari kada mi opisuju roditelji što se dogodilo pre, uopšte nemam ideju, ja pamtim događaje. Tako da vidim sad i neke autore kada čitam kao da ih nikada nisam sreo. Kao, ja, pa jeste, ovo. Tako da kada planirate tako da povedemo neku temu ovako konkretno kao danas, sve malo unapred, da se i ja malo pripremim i da mogu iz... Uzmeš knjigu i idemo dalje. Znači, sada smo mi, Važi, sada ćemo imam. govoriti o jasnom mišljenju. Jasno. To je važno, jasno mišljenje, jer onda kroz rečenice koje zbunjuju prepoznajemo da nekome nije jasno ono što u testu piše. Pa Da. ćemo posle ići na osjećanje moći u kontrolisanju samoga sebe. To je ovo što si ti malo pokrenuo večeras, ali nismo produbili. To ćemo znači nastaviti u sledećim razgovorima. Dobro, profesorka. Eto, Nemanja, to je to. Znači, pričamo jezik, religija, psihologija. To nam je Dobro. glavna tema. I pričamo o rečenicama, zdravim i nezdravim. I onda u kontekstu. I negde, naravno, ja, društvo, drugi ljudi, ovaj svet, pa eto i taj svemir kakav je, ili nebo, ili kako već, jel ga ima ili ga nema, ili ja ne znam, da li si u poziciji agnostika, vernika ili šta ima treće. Ateista. A ko je ateista? To je onaj koji je protiv Boga, jel tako? Ja Ateista. mislim da je to pozicija. Ja mislim da je to pozicija ne veruje. Negacija da bo, ne veruj, Da. negacija Boga, onda imaš afirmaciju Boga i Ali imaš pazite, protivnik Boga to je antiteizam. To dobro. znači ja ne verujem i zalažem se ovo sve samo protiv toga. Ateizam to je, kako shvatam, lični stav. A antiteizam to je ovo što vi doživljavate kao negaciju. Znači, ne samo da ja ne verujem u to i Ima i uopšte ljudi. borbeni, to mi kao zovemo i borbeni ateizam. Protiv Pa toga, dobro. protiv onih koji veruju da ima. Ali dobro, sada, koju poziciju zauzeti na temelju svoje vere? Mislim, kako veruješ, Da. tako ti. Ako ti ne Pa da. veruješ, to si ti. Znači, opet predstavljanje sebe u odnosu na svoju veru. Ali to se menja. Pa I i to to je se menja. fluktuentno. I to je Zato deo sa uspona jer padova, sazrevanja, shvatanja, odbacivanja određenih učenja, prihvatanja, integracije. Ja mislim da je važno biti time neopterećen. da. Ali to sam ja za sebe pronašao. To je sada opet ono da čovjek svaki treba sebe upoznati. Da. Pa eto, mi smo večeras pričali o tom samopredstavljanju, ko sam ja i šta želim od sebe i kako ću sebe predstaviti drugima. Dobro, profesorka. Eto, hvala Ništa. Nemanja. Vidimo se. Vidimo se ponedeljak u 7. Naravno. Kako ti kažeš, budite dobro. Budite dobro, da. Vidimo se, prijatno. Prijetno.